3 dana u Beogradu počeli su dani robotike, a u jutarnjem programu Studija B gledaoci su imali priliku da vide kako robot Robonova, japanski proizvod kompanije Hightech, radi vežbe. U Srbiji ih za sada ima dva, a sledeći naučni hit građani će moći da vide u ponedeljak i utorak u Knez Mihajlovoj ulici u okviru manifestacije Dani budućnosti robotika. Će demonstrirati neke njegove, da kažemo, veštine koje smo mu mi usadili, da kažemo, jer programi koji upravo vidite su programirani kod nas, odnosno mi smo radili iz srednje škole. Dobro. Vidimo da on ima širok spektar različitih programa. Recimo, ovo je balansiranje na nozi. Eto, malo pravi se važan. To je vaga, da. Da, to je vaga u gimnastici. On kao humanoidni robot nije uopšte, da kažemo, specifičan. Njegovo kretanje i upravljanje se ne zasniva preko senzorike, već uglavnom preko programiranja i preko samog mehaničkog sklopa, odnosno njegove strukture, jer je vrlo stabilan. Srbija već ima jednu priličnu dugu tradiciju koja je poznata kao Srpska škola robotike, tako da ova Dani budućnosti koje je centar zajedno sa ETF-om organizuje, između ostalog su tu i da promovišu i da pokažu kako u našoj nauci robotika ima vrlo važno mesto. Sledeći svetski naučni hit moćete da vidite na našoj izložbi robota u Knez Mihajlovoj, sledeći ponedeljak jutara 1. i 2. oktobra. To je Eke robot. To je robot koji je po svojim karakteristikama, po svojoj građi, nešto najsličnije čovjeku što danas možemo vidjeti. I to je zaista jedan veliki evropski projekat na kome smo mi sa elektrotehničkog fakulteta imali sreće da radimo kao deo tog velikog evropskog tima, a naši građani i posetioci manifestacije Dani budućnosti robotika imaće priliku i da ga vide u Beogradu u Knez Mihajlovoj sledeći ponedeljak i utorak.